imamo novog šampiona Evrope. Real Madrid po ko zna koji put je pokazao da se kraljevi nikada ne otpisuju. Nikola, dobar dan. Nema potrebe za nekim većim uvodom. To je nekako vest. Pa jeste. U košarkaškoj javnosti Real Madrid na krovu Evrope. Najveći događaj košarkaški u Evropi. Još jedan put, po 11. put, Real Madrid osvojio Evroligu. Eto, znamo kako su došli do Final Fora, znamo kako su odlično odigrali sve to u zadnjih 5 utakmica i na kraju krajeva su šampioni. Po meni zasluženo. Zasluženo. Jel se dovodilo uopšte u pitanje? Olimpijakos je ipak bio favorit od početka. Jeste, regularna sezona fenomenalna. Možda po meni nisu bili favoriti broj 1. Barcelona je bila po nekim brojima, po nekim statistikama možda i najveći favorit na to Final Foru, što smo i mi ovde komentarisali. Međutim, baš u momentu koji je najvažniji u sezoni, odigrali su jednu lošu utakmicu. I šta ti kažeš? Hoćemo da komentarišemo odmah finale ili ćemo malo da se osvrnemo? Pa evo da prođemo samo zbog našeg trenera Saleta Obradovića, koji je po prvi put u karijeri učestvao u Final Foru kao trener i jednostavno fenomenalna je sezona bila iza njega, taj play-off i četvrtfinale protiv Makabija bili su dobri, odigrao je zajedno sa svojim ekipom odličnu košarku, na kraju krajeva stvari nisu se poklopile onako kako su oni hteli, pogotovo u toj trećoj četvrtini gde su deli samo 2 poena i to je onako istorijski negativan statistički podatak da su primili parcijal 27-2, što će ostati ovako zapamćeno, međutim posljedstvo to ako je za utehu, za borbu za treće mjesto pobedili lagano Barcelonu, ali na kraju krajeva mislim da je to veliki uspjeh za Monako, za našeg trenera Saleta Obradovića i odavde mu čestitam na fenomenalnoj sezoni. Jel uopšte treba igrati tu utakmicu za treće? Treba je, pa zato što je novac je u pitanju. Novac je nije isto, znamo da se novac dobija po mestu gde si završio sezonu, tako i za to treće mesto na Final Fouru donosi veći novac nego četvrtoplasirani, tako da je to jednostavno. Svaki klub želi da igra, da ima prilive da bi mogu da plaća svoj payer. Monako je bio motivisan u toj utakmici, ali Barcelona s druge strane potpuno nezainteresovana. Razočarana, pošto su očekivajući da pobede Real Madrid. Real Madrid znamo sve šta je prošao protiv Partizana, znamo da nemaju najbolju sezonu na kraju krajeva i opet su nekako našli snage da odigraju fenomenalno tu utakmicu. Postavili su stvari mnogo dobro. Mislim da je ova protiv Partizana eliminacija dosta služila za postavku igre protiv Barcelone, što je na kraju kraja bilo tačno. I u finalu znamo šta se desilo. Ako hoćeš, možemo da krenemo, kreni. Šta si videla, šta ti je... Čovek odluke, Sergio Ljulj. Jeste, pa je dobro. I on i Ćaćo po meni isto bio tu onako kao što je imao i svojih dobrih momenata u nekim utakmicama protiv Partizana. Opet Rudy Fernandez, opet je na nekom ofenzivnom skoku, jednostavno Tavares je bio MVP tog Final Fora. Ponovilo se sve što se ponavljalo ovde u Beogradu i kasnije u Madridu. Taj koš, rekla si mi da je, i videli smo da je jedini koš koji je dao na utakmici. Nije prvi put, nije prvi put. 3 sekunde pre kraju, baš je bilo ono... I mislim da nije ni poslednji put da će on da odluči utakmicu. Jednostavno, evo sad i njihov trener Čus Mateo je opet najzaslužniji, velike hvale od saigrača, od kluba, pošto je bio najslabija tačka u toj celoj sezoni koja je bila ovako dosta neuspešna, ali na kraju kraja postaje pobednik na kraju i sad ćemo da vidimo šta će da bude s njim. Pošto ste priča da je Real Madrid već ima trenera za sledeću godinu? Što se tiče Ljulja, nekako je pokazao više navrata ove sezone da zna da napravi ključnu razliku u nekim ključnim momentima kada Real gubi. To je Sergio Ljulj, došao 2011. godine u Real Madrid, toliko trofeja, titula svetskih, evropskih, Evroliga treća za redom. Nije za redom, nego Evroliga treća od njegovog oblačenja dresa Real Madrida. Stvarno ne bih nešto novo mogao da kažem u vezi njega. Imam sam prilike da ga gledam i da popijem kafu sa njim i onako da se družim u nekim košarkaškim situacijama. Stvarno fenomen jedan koji će ostaviti dubok trag u španskoj košarci, a i u evropskoj. Kada gledamo konkretno ekipu Real Madrida, nekako u više navrata se pokazalo da oni uhvate ritam tek krajem prve donice, početkom druge. Kako ti to gledaš? Je li moguće da oni tako celu prvu četvrtinu budu malo u slabijem ritmu i onda samo eksplodiraju? Pa ja mislim, mi gledamo onako šta je bilo protiv Partizana, pa gledamo Final Four, to nam je nešto onako sveže što nam je ostalo. I taj utisak da nekako ne opušteno, nego jednostavno da znaju da će biti u pravim momentima pravi. Međutim, mislim da je to slučajnost. Oni jednostavno, ključni igrači im ne igraju, ključni igrači su povređeni, neki su i kažnjeni.
znamo celu priču oko svega toga. Oni izvlače maksimum od svih igrača, izvukli su maksimum od igrača koji imaju 37 plus godina. Tu se sad pridoda neki igrač koji je ključan u nekim određenim momentima. Imamo konstantnog Tavaresa koji je stvarno odigrao sezonu za pamćenje. I eto, to je veličina igrača. Ali ne može svako da bude i da igra za Real Madrid. I Hezon je imao svojih 5 minuta na utakmici, Musa je imao svojih 5 minuta na utakmici. I jednostavno, to je veliki klub. Videli ste da ima više igrača van klupe nego na klupi. Tako da, eto, ta duža rotacija, ali opet znaju šta rade i kad treba da rade. Što se tiče Olimpijakosa, MVP Evrolige Saša Rezenkov, kako ti to komentarišeš? Oni su, opet sam ja rekao, Olimpijakos je fenomenalna ekipa sa fenomenalnim trenerom. Olakšica njihova jeste što igraju Grčku ligu i tu su završili bez poraza, ako se ne varam, u regularnom delu sezone. Oni samo imaju sve karte stavljene na to što se tiče Evrolige. Na kraju krajeva došli su i do finala. Možda nisu imali sreće pred krajem, možda su odigrali loše. U svakom slučaju, po meni, Real Madrid je pobedio, a Olimpijakos je nije i da je izgubio, nego jednostavno Olimpijakos je bio pobeđen. I moje poslednje pitanje o Euroligi, o ovom finalu, da li je mogao Partizan možda da se nađe na mestu Reala? Sad kad sagledamo sve nekako... Navijački možemo da kažemo i da gledamo stvari iz navijačkog ugla i subjektivno, ne objektivno. Mislim da je Partizan sa svojom borbom protiv Real Madrida ostvario uspeh. Veliki uspeh bi bio da je otišao na Final Four, a istorijski da je osvojio. Jednostavno, sada ostaje, po meni, Partizan imao ekipu da bude top 8. Velika je šteta što posle tih 0-2 Partizan nije uspeo da ode na Final Four. Tamo može svašta da se desiti, kao što smo i videli. Tako da, eto, onako gledamo. Žalimo, ali na kraju krajeva treba priznati da je Real Madrid bio najbolji u ključnim momentima. To je to što se tiče ove sezone u Euroligi, a mi sada možemo da komentarišemo i regionalno takmičenje. Nikola, da se okrenemo mi ABA ligi, tu imamo o čemu da pričamo i Partizan i Zvezda. Blizu je ovdje kod nas, da. Hoćemo od Partizana. Pa možemo od Partizana. Onako, očekivao se pad. Razočarenje, mnogo je bilo teško dići se posle te neverovatne serije protiv Real Madrida, opet je ponavljamo 1000 puta, ali mislim da ćemo je ponavljati i sećat ćemo se nje još duže vreme. Jednostavno, ekipa izgubila tu prvu utakmicu protiv CSKA Derbija u Beogradu, stvarno su odigrali loše, kao i drugu utakmicu, međutim imali su jednog Nanelija koji je fenomenalno odigrao završnicu, rešio tu utakmicu sa dve trojke i naravno, eto, ta treća utakmica u Beogradu je bila onako... Nije bila samo da se odigra, Partizan je od početka krenuo kako treba i na kraju pobedio, što je po meni realan odnos snaga. Prva utakmica je neočekivan poraz, stvarno moramo da kažemo. Jest. Pošto i Crvena zvezda i Partizan su na mnogo višem nivou od ostalih ekipa u ABA ligi, to je tako realno, evroligaške ekipe. Međutim, po tebi, koje su tri faktora koji su odlučili tu utakmicu? Da li je to možda što je to igrano u Pioniru? Ne, po meni igranu Pioniru, ne znam stvarno, vidim da ima dosta polemike oko tog igranja za sledeću sezonu, da ne ulazim u te stvari. Po meni faktor broj 1 je Partizan bio dosta psihički u nekom padu posle nekih utakmica, opet pričamo o Real Madridu. Ali nisu zarasle te rane, to je činjenica. Nisu, naravno da nisu. I svako je to hteo da preboli na svoj način, to se odrazilo na prvoj utakmici play-offa. Faktor broj 2, CSKA derbi je odigrao fenomenalnu utakmicu. Ne možemo da zaboravimo i njihov učinak i njihovu igru. Ja mislim da su igrali možda te prve dve utakmice su bile najbolje utakmice tokom cele sezone. Imali su 20 skokova više od Partizana, to je Željko. Statistički napali su dobro, sledili su malo i Real Madrid što se tiče te zone, dosta su visoki. Braća Ivišić, tu je i Tasić, tu ima i Bačović, to su igrači na poziciji 3 koji su dosta visoki, koji su onako isparirali dobro Partizanu na skoku. Znamo da Partizan ima generalno problema sa skokom i u napadu i u odbrani. Tako da su jednostavno napali tamo gde Partizan je najslabiji. Pogodili su trojke, pogodili su neke šute koje nisu pogađali do sada. Taktička utakmica super postavljena. Takođe i druga utakmica. Bili su na loptu da pobedi, da eliminišu Partizan, što je bila ogromna senzacija ove sezone.
Kada govorimo o samom kraju prve utakmice, da li je možda problem u Partizanu to što se sve očekuje od jednog igrača? U ovom slučaju je to Kevin Panter koji je promašio onu trojku za pobedu i na poziciji centra je igrao samo Matijas Lesor, posle je Željko objasnio da je Smajlegić imao povređen bolove u kolenima. Tristan Vukčević znamo da je u Americi, sprema se za NBA draft. Kako ti to vidiš? Pa ja vidim tako što imamo i noću te utakmice za NBA gde ko će drugi nego Jokić, ko će drugi nego LeBron, ko će drugi nego Anthony Davis ili Jamal Murray u Denveru. Jednostavno to je konfiguracija, to je kredit koji ima svaki igrač u svom timu. Panter je promašio, ali je Naneli dao posle toga dve trojke u Podgorici. Jednostavno to je košarka i znamo da koji su igrači. Ne postoji tu nikakva lična hijerarhija, ja mislim da se hijerarhija postavlja u odnosu na kvalitet igrača. Panter koliko puta do sada u ovoj sezoni, a i ranije u drugim klubovima je dokazao da može da bude igrač i da bude uspešan u tim situacijama. Jednostavno, mora i on nekada promaši. Promaši je protiv Real Madrida tu zadnju trojku, promaši je protiv CC Derbija, ali već na trećoj utakmici je pogodio sve što je trebao da pogodi. Tako da, to su stvari, ne može, niko se nije rodio u košarci da je stalno pogađao. Jednostavno, to je tako, tako je bilo u nekim ključnim momentima, jeste u nekim ključnim momentima, nije, možda ove godine ti najvažniji šut je promaši protiv Real Madrida, ali opet, na kraj kraja, to je košarka. On se i da je pogodio, bio bi kralj. Pa i on je i dan danas kralj. Jeste, naravno. Danas kralj. Mislim kralj, po znacima navoda kralj. Dan danas je najvažniji kome se svi klanjaju trenutno Partizan. U drugoj utakmici Amerikanci faktički odlučili Dante Exum i James Naneli. Pa to što je uobičajeno za Partizanove sezone. Nekako ekipa kao da nije funkcionisala bez njih. Pa ja mislim da je taj pad jednostavno dosta negativnih znakova ostavio u igri Partizana i jednostavno igrači su nekako govor tela, bez obzira što je stručni štab znao što treba da radi, da ih podignu, ali nije lako stvarno. I možda sam ja neke situacije slično doživljavao i nije lako igrati posle toga kad si za dlaku da postigneš nešto što jednostavno je bilo neverovatno kasnije da vidiš šta se dešava na tom Final Fouru, ali opet kažem, izneli su tu utakmicu i Exum i Naneli na kraju. CC Derbi je da opet sve od sebe, opet jedna od najboljih utakmica sezone, nije dovoljno da pobede Partizan. I na kraju krajeva, eto, Partizan je 1-1 iznači svoju seriju i eto, sinoć je pobedio tu treću utakmicu. Da čujemo šta je rekao Željko Obradović posle pobede u Majstorici. Pre svega želim da čestam ekipi Studentskog centra na svemu što su pokazali u ovoj play-off seriji protiv nas. Evidentno da su prve dve utakmice igrali na drugom nivou, da smo mi također večeras igrali mnogo bolje i evidentne su neke razlike i statistike, a i golim okom je moglo sve da se vidi od pristupa, od želje, od koncentracije. Ako smo prošlu utakmicu u Podgorici u prvom poluvremenu igrali sa 3 asistencije, a danas smo u prvom poluvremenu imali 19. Tako da je to direktna posljedica svega toga i naravno neuporedivo bolji procenat šuta i za 2 i za 3 poena. Vratili smo se otprilike na onaj način kako smo igrali ranije, na velikom broju poena i to je to. Čuli smo Željka Obradovića, Nikola, kako si ti video treću utakmicu? Pa, vratili su se Crvene. Da, vratili su se izuzev nekoliko minuta u prvoj četvrtini gdje se CC Derbi pokušao da ponovi. Taj uspeh od prve dve utakmice, Partizan je dominirao. Nijednog trenutka se nije dovodilo u pitanje pobjeda Partizana. Videla se energija, videla se reakcija. Publika je pomogla kao i uvek što pomaže ove sezone. Partizan se vratio na svoj kolosek sa dobrim Panterom, Nanelijem. Svi ostali igrači su imali učinak. Na skoku su bili dobri, sprovocirali su dosta izgubljenih lopti kod CC Derbija, izgubili su 21 lopti, njihov prvo neke Pavliče izgube 7 lopti, dobar pritisak na loptu je bio, što je na kraju krajeva... Dobar broj asistencija u... Pa jeste, i išla je lopta. Da, onaj ekstra pas o kome govorio Željko Obradović. Nije bilo mnogo otpora od ekipe iz Podgorice, jednostavno nisu se predali. Jednostavno, Partizan se pokazao u dobrom svetlu. Ne u najboljem, ali u dobrom svetlu, što je bilo dovoljno da pobedi. Igrao je na svom evroligaškom nivou, možemo to da kažemo. Pa možemo da kažemo da... Jednostavno, onako čiste glave odigo Partizan. Jednostavno, ja mislim da nisu žalili. Publika je došla u velikom broju.
stvarno nije iznenađujuće, s obzirom na Partizan pokazuje izvanrednu košarku ove godine, što je spektakl svaka utakmica, ali opet... Ali mnogo znači, s obzirom na to u kakvom momentu se nalazi Partizan. Mnogo znači da se da podrška tim momcima koji su doživjeli tu, opet ponavljamo, Real Madrid, ali na kraju krajeva treba im pomoći, na kraju krajeva publika plus njihova energija plus odlađen taktički deo fenomenalno stručnog štaba da Partizan pobedi lagano tu utakmicu. Naravno i Sava Rezigić je dobio svoju... To sam da kažem, to je posebno oduševilo publiku, da. Pa jeste, momak 2006. godište, dominira u kadetima, za juniora jedan od najboljih igrača. Talentovan, sad sve zavisi od njega, da li će da bude tamo gde svi pričaju ili ćemo da... Rad, red i disciplin. Tako je. I da dobije šansu, naravno, ali to u ovim situacijama i današnjem košarci, tako mlad momak teško dobije situaciju u seniorskoj košarci, ali opet kažem, nek zavisi sve od njega. Polufinale, Partizan protiv Cedevite Olimpije. Šta ti tu očekuješ? Cedevita je pokazala da se u prethodnim mečima sve rešavalo na jednu do dve lopte. Pa jeste. Cedevita onako nisu jaki... u skoku, kao što nezgodni u skoku da prave problema kao što je to SC Derbi. Cedevita čeka odmora, nisu man ritma, ali jedva čekaju da krene ova serija protiv Partizana. E to sam htjela te pitam, a misliš da je taj odmor dobro došao nije, ili? Nije. Po meni nije dobro došao taj odmor. Partizanu je dobro došao taj odmor. Sada ekipa je naviknuta da igra tokom cijele sezone subota, nedelja, sreda ili tako dalje, tokom cijele sad. Dugo se čeka ta utakmica, evo i budućnosti Partizan i Zvezda čekaju drugo polufinale 8-9 dana. Sad, dalje je to dobro, igrači su već pred kraj sezone, nestrpljivi su da dođe taj odlučujući moment da se odlučuju titule i onda to čekanje može, ne može da isprovocira ništa, ali opet igrači svi hoće da budu na terenu i da igraju, ne da treniraju sad. Druga stvar, problem je za trenera šta da radi s igračima 8 dana. A tokom sezone su igrali svaki drugi, treći dan. Tako da Cedevita je odmorna, sad je ali u ritmu, to ćemo da vidimo. Opet ima neka pauza, ne znamo kada će da se igra ta prva polufinalna utakmica, ali opet svaki odmor je Partizanu dobro došao, ali mislim da i jedni i drugi i sve ove četiri ekipe play-offu jedu čekaju da se krene da se takmiče. Da. Mi smo skoro u junu. A Zvezda? Večeras protiv Budućnosti? Zvezda dokazala je fenomenalno. Sad Podgorica sigurno će da bude nekog... možda nekog jačeg pritiska na Zvezdu, navijača i tako dalje. A možda i Budućnost bude malo na višem nivou. Pa mu trebalo bi da bude na... Znači, ono stvarno, ono prvo polufinale bilo je ono kao da igra jedna ekipa proti druge ekipe koje je niži rang takmičenja, čak i dva. Da pobediš u polufinalu play-offa, koliko je bilo, 30 i nešto razlike. 38, ja mislim. Tako je. Jednostavno, to nije dobro ni za koga. Nadam se da će Budućnost da bude mnogo bolja. Znamo da su podelili formu dolaskom novog trenera. Vidjet ćemo kako će da se predstavi ta utakmica. Zvezda sigurno hoće da završi to što pre, ali opet vidjet ćemo. Vidjet ćemo, pratit ćemo. Tako je. Biće zanimljivo. Možemo sada malo da komentarišemo i NBA ligu. Nikola, spektakl u NBA ligi. Denver Nuggetsi u velikom finalu. Jokić, maestralan MVP. Da. Nemamo reči. Sve onako kako smo priželjkivali. I... jednostavno, eto, pored svih tih nagrada, pored sve te statistike, i uz nagrade i uz statistike završio je na malo stran način finale zapadne konferencije. Očistili su Lakers-e sa 4-0. Priželjkivali jesmo, ali očekivali nismo. Ja sam, ja sam se najviše plašio Phoenix-a. Na tom putu ka pobedi u finalu zapadne konferencije, jednostavno nakon tog trejda došao je Kevin Durant, da. Booker je tu, ok, nisu odigrali odlučujuće utakmice njihovi neki ključni igrači u Phoenixu, ali opet na kraju krajeva i da su igrali, mislim da bi Denver prošao tu seriju bez problema, pošto i Jokić, i Jamal Murray, i Gordon, i KCP, svi ostali igrači stvarno su bili na jednom nivou koji mi do sada Jokića smo očekivali na tom nivou i možda na tom nivou smo ga očekivali non stop. Sada se to podudara sa nivom koji su dali njegovi saigrači i da se to pretvori u pobedi, važne pobede, osvajanje. Prvi put u istoriji Denvera da osvoji zapad, stvarno mi smo priželjkivali, ali opet s realne onako strane možda je bilo neverovatno, ali opet regularna sezona je bila fenomenalna i sve što je pokazao Jokić još jedan put je
pokazao svima da je jedan i da će biti, kad završi se karijeru, jedan od najboljih košarkaša koji su ikad igrali u NBA. To definitivno. Glavno pitanje sada, da li je Jokić poslao Lebrona u penziju? Pa ne verujem. Lebron i oni su sad, nisu u šoku. Možda su u malom šoku zbog 4-0 i nemoći, pošto stvarno svaki put, evo videli smo juče one dve trojke Jokića, ono stvarno nevjerovatno, to nikad nije viđeno. Mislim da je Anthony Davis bio u fazonu, šta se dešava. Nije prvi put, i u prvom i drugoj utakmici, ista trojka je bila. Oni su šokirani, 4-0, nisu očekivali. Teško ko da iz Lakersa možda i verovao da će da prođu Denver u takvoj situaciji. Možda su očekivali neki pad kod Denvera, međutim to se nije desilo. Čak šta više, bili su bolji nego u prethodnim serijama. I ne verujem da će LeBron da ode u penziju. Dosta priča ima i on je rekao da će da razmisli o tome. Ali opet nemoć, onako je baš bilo frustrirajuće gledati Lakersa da nisu mogli ni nekakav način da se odbrane od Denvera. Šta možemo više da kažemo o toj finalnoj seriji? 4-0, Jokić maestralan. LeBron je bio isto, da kažemo, sjajan, ubacio 40 poena u ovom poslednjem metu, ali nije se moglo protiv Nuggetsa. Nije se moglo. Kompletni Nuggetsi fenomenalno su selektirali još od nekoliko godina unazad. Jamal Murray je bio ključni igrač pored Jokića. Ostali igrači, isto kao što sam ranije rekao, su dali svoj maksimum. Deluju kao ekipa, vidi se hemija, vidi se da imaju lidera, vidi se da dišu kao jedno. I to je sve na kraju kraja, poslije izvanredne regularne sezone pretvorilo se taj uspeh. Fali taj još jedan korak, čeka se Miami-Boston gde je 3-0 za Miami, opet veliko iznenađenje. Miami je bio osmi, jedva faktički došao do play-offa. Play-in su igrali tako, play-in, onda su sve eliminisali od ozgo, sad će i na putu su i ovog drugog nosioca, prvog su eliminisali u prvom kolu. Play-offa Milwaukee-a igraju fenomenalno, nikad nisu bolje igrali ove sezone, bit će dosta teže za Denver nego protiv Lakers, ali opet domaći teren, prednost domaćeg terena, Jokić. Jokić protiv Butlera, verovatno. Verovatno, znamo da se desile neke stvari, to u istoriji, ne znam ja, sa Morrisom, to je bila tuča i tako dalje, ali jednostavno vidjet ćemo, bit će zanimljivo gledati opet. Teško da će Boston da se vrati. Ja mislim da je od 150 puta niko se nije vratio. Da, tako. Nikola Jokić protiv Butlera možda, možda i protiv Jovića koji je dobio svoju šansu i postigao poene. Da, vidi se da je bio baš srećan, imao je taj osmeh. Tako da ne, to je veliko iskustvo za njega. On je mama koji je tek došao u NBA i siguran sam da će u narednim godinama da dobije veću šansu da igra, pokaže svoj kvalitet. Što se tiče Jokić-Butler, to će da bude onako dosta teško. Mislim da će biti više Jokić-Adebayo nego što će da bude Butler-Jokić, ali vidjet ćemo na terenu, ali opet neka Miami prođe pa ćemo da vidimo s kim će da igra ovaj Denver. Oni sad da odmaraju. Da se malo odmore. Tako je. Mi navijamo za Jokića, a vi, dragi gledalci, vidimo se sledeće nedelje. Triple Double novo izdanje. Do tad čitajte Sportal i pratite košarku.